Direktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Imao sam sreće da vas vidim ovde s obzirom da su završni radovi u toku. Jeste. Dobijemo jeste. Još jednu apoteku. Jeste. Na naše veliko zadovoljstvo zaista, a sigurno sam da će to biti zadovoljstvo naših pacijenata, odnosno korisnika usluga. Samo se izmeštamo nekih 30 metara od stare lokacije apoteke Pazar. Ovo je, mogli bi da kažem sada, bit ćemo zaista svoji na svome i to je stvarno veliko zadovoljstvo da eto, znamo gde smo i znamo da ćemo tu biti, ja se nadam dugo. Ja bih rekao da je apoteka smeštena na pravom mestu, ulica Leva Tolstoja, ovde su ambulante, ovde je stomatologija. Jeste, imali smo, moram da naglasim, zaista preveliko razumevanje lokalne samouprave. Ovo je zemljište opštine, da ne kažem sada grada Pirota. Oni su nam to ustupili i zaista beskrajno im hvala u ime svih zapuštenih jer nema to zaista mnogo. Ovo je vaše, rekli ste. Koliko ste investirali u to? Sam objekat je 2,5 miliona. Putim javne nabavke je išlo, tako da je sam objekat, kažem, izgradnja. I znači imamo troškove oko infrastrukture, ne toliko oko uređenja, zato što koristimo postojeći i nameštaj i inventar iz apoteke. Apoteke montažnog tipa, ali predivno izgleda, niste mi rekli otprilike koliko ste uložili. Apoteka je montažnog tipa, zaista je dobila na našu sreću jako ozbiljna kuća iz Ivanjice i mi smo, bez obzira što mi smo iz te struke, zaista prezadovoljni i brzinom, a i kvalitetom. Na to su nam ukazali mnogi majstori koji dođu po drugim poslovima i sve pohvale izvođaču radova. U odnosu na ovu apoteku i za bivšu, da tako kažem, ova, rekao smo da je vaša i koja je kvadratura, daleko je veći prostor? Jeste, veći je prostor i zato kažem na naše zadovoljstvo zaista ćemo moći kvalitetnu uslugu. Mi ćemo se sigurno obratiti kada bude objekat zaista otvoren, očekujemo to vrlo brzo. Još neke usluge ćemo približiti pacijentima, tako da će zaista kvalitetna usluga da bude od strane naših zaposlenih. Vidim, vaše osoblje upravo sređuje, čisti apoteku, priprema je za selidbu. Jeste. Kada bi trebalo da bude otvaranje? Mi smo sinoć krenuli, znači juče smo imali poslednji radni dan u staroj, da kažem već staroj apoteci Pazar. Tako da, što se nas tiče, mi možemo vrlo brzo. Imamo tu još neki detalji, nas malo poče, ali nadam se da će zaista biti... I pristup ovaj da vam srede malo. Dobro, ovo je koja apoteka po redu. Imate li planovi da se još na nekom prostoru u gradu? Sedmo u gradu, toliko smo i za sada imamo. Za sada nemamo... Možda u nekom naselju? Možda, to jesu planovi. Ali trenutno nam je zabrana zapošljavanja, tako da smo malo kadrovski ograničeni i nismo trenutno u mogućnosti. Inače, sigurno sam da ima potencijala u gradu za još nekom lokacijom. Neka sa srećom, vi ćete nam javiti da objavimo. Sigurno. Hvala lepo. Hvala i vama.